da kazaljke na satu ne žure i ne kasne, već pokazuju tačno vreme i ono bude vidljivo korisniku, važno je da mehanizam funkcioniše pravilno. Ako je sat neka institucija da stabilno funkcioniše i bude dostupna građanima, značajno je dobro upravljanje. Unapređenje upravljanja lokalnim javnim finansijama nastavlja se u Pirotu kroz projekat RELOF 3 uz podršku vlade Švajcarske. Mi se radujemo nastavku projekta. U prethodnom periodu smo pokušali da principe dobrog upravljanja, finansijskog upravljanja i kontrole uvedemo u lokalnu samoupravu, a u nastavku bi želeli to da uradimo i u javnim preduzećima. Dakle, da povećamo nivo znanja ljudi koji se bave efikasnošću, dobrom upravom i u lokalnoj samoupravi i u javnim preduzećima, s obzirom da javni sektor po tradiciji nije baš mnogo efikasan, želimo da povećamo nivo efikasnosti, nivo dobrog upravljanja, ali kroz povećanje znanja ljudi koji to upravo i rade. Pirot je jedan od 10 gradova obuhvaćenih ovim programom. Švajcarska već 7 godina kroz projekte podrške deluje u ovoj oblasti u Srbiji. Ključni sastojak u unapređenju i transparentnom upravljanju javnim finansijama na lokalnom nivou to da se unapredi poverenje građana u to da se njihov novac troši na pravi način i u korist svih. Ovaj put se dubinski bavimo nekim novim stvarima za koje je potrebno u Srbiji da se napravi korak napred. Jedna od njih je uvođenje upravljačke odgovornosti i upravljanja učincima, jer nam je veoma bitno da se zna ko nešto treba da uradi, kada treba da uradi, zašto da uradi i šta treba da postigne time što radi. Reforma javnih finansija značajan je deo reforme javne uprave s ciljem pružanja kvalitetnih usluga građanima, navodi iz ministarstava. Cilj nam je da primenom principa dobrog upravljanja obezbedimo odgovorno ponašanje i poslovanje javnih preduzeća, čime bi svako preduzeće postiglo maksimalan nivo efikasnosti rada, odnosno da privreda i građani budu zadovoljni kvalitetom pruženih usluga na kraju. Efikasna i dobra javna uprava je strateški prioritet Vlade Republike Srbije i ministarstvo ima za cilj da je razvije u skladu sa standardima Evropske unije. U sklopu RELOF-a 3 predviđena je i saradnja programa sa Ministarstvom finansija i Nacionalnom akademijom za javnu upravu.